pozdrav svima ljudi, ja sam Niko što starite da ovo ne... Ozvam vam Free Chest Legendar kao i uvek. Legendar Chest neću moći da kupim danas. Ja sam se pojačao s trofejima. Hilo draft ovo, mora da bude draft ako ima neki. 10, okej, ako... Ovi su... Sad samo napišem poze... Da mora profus. I za bolje. Aji. Pođi. Ljudi, izvinite. Stvarno. Vratili smo se ljudi, rekao sam da snimam i niko neće da uđe, pozdrav za Benjamina, okej. Ide, ovo, lava, i, okej, imamo bolji deck za Hogan, a lako ću, ne sam htio da bih. Jo, imam tank, jo. Twitch. Night Twitch, poison. Princeza. Uno da rokne. Ne, boulder. To legend. Sve kartice su mi za napad. Nemam. Šta? Nemo. Možeš da se vrate. Jumaj. Bam. Sad rušimo ovo. Strušimo. Nemaš kartica. Nekne, sroknem. Pusti samo executiono može. Samo, jaci u ovo. Smrade. Smrade. Okej, pukli smo ja i Miloš, ovo nije imao. Hvala, ja sam u Rock Fan Clanu. Ne možete... Uzi više! Bam. Ajmo. Neka neko uđe. Okej, ima šta imaš kao. Okej. Nastro, aj spirit us. Strele, minera, jo treba sam lavu. Sve imamo tanka, sve imamo minera, sve imamo bala, a dajde. Daj mi lavu. Tako i tako. Sve imamo ovdje minera. Ovdje minera. Ključi. Og. To peka hita dva puta i vinali smo ga. Dakle ti? Jebute, znam kako. Kako? Trebaš da odeš u bag i onda ovdje imaš use. Jel ti to nije beskonačno tamo?
tamo. Da, kad mi se isto se ove, da ću imati obično, ali ovo mi stoji jedan cijel dan. Okej, ovako ide elektrom. Zepo ih je. A, nemam ništa. Nemam ništa da ubacim. Imam samo log. Daj! Ne, nisam. Ne mogu da bacim. Parte, joj, majke. Nije. Stanite, ljudi. Biću ovako. Ovako igramo. Ko uđe? Jel niko bi... Okej, okay, niko neće da igra. I niko nije ušao. Dva... Benjana. Okej. Za... Okej, niko. Ajmo još jedan battle i to je bilo to što se tiče ovog videa. Rokli smo dva ova drafta. Sada ajmo ovako naš push. Moj omiljeni push, samo što tu obično i zep. Ja sam, ajmo. Sevi bomber, zato sam ubacio ovog bombera u deo. Tako me je ljutio što nema splash, onda kvačan džajan trabaca spigo. Tako da, sad sam krenuo ovako. Ovo mrzim kad mi bace, joj smradovi. Bombe, sad, ne vjerujem da ima karte, ne vjerujem da ima karte. Tako da, su bolje, a? Tako, tako, i balon. Balonci, minioni su stigli, uništili. Tava je i to je to. Idemo sa iđe vičarku i pala mu je vič. To je to sa ovime i onda zep. Ajmo. Aj, izleti se, izleti se. Ne, nije. Ajmo tako, ajmo ovako, ajmo ovako, ajmo ovako. Idu, ne, nismo. Bomber, to je to. Spi goblini i... I... Fireball, ne, ne.
Mrzim ovakve betlove. Povede, mislim da mogu i onda ne mogu. Brate, sad... To, nema šta. Sad nema šta više ovde li... ...da radi. Ja ubit će Giantsa i brzo. Ali neće uspjeti da stigne, joj. Drugar. Stiži sad. Moram pazim da ovo ne traje do 15 minuta. I mislim da bi bio... To što se tiče ovog videa, ne bih volio da mi ovo YouTube ne da, da se postavim. I vidimo se. Ćao. Izvinite ljudi.